Aneli Ahmić kovala pakleni plan za koji zna samo produkcija. Aneli Ahmić već nedeljama unazad prati što Marko Janjušević Janjuš neće da ozvaniči vezu sa njom. Njih dvoje su nerazdvojni i mnogo primećuju da se među njima razvilo nešto više od prijateljstva. Aneli je noćas tokom žurke otišla u rajski vrt kako bi tražila pomoć od drveta mudrosti. Kamera je snimila njen razgovor sa čelnicom produkcije. Te su sklopili dogovor da joj se pomogne u odnosu sa bivšim košarkašem. Drvence, jesi li tu? Danas sam te tražila nekoliko puta. Ja sam Janjušu danas rekla da ja izlazim za 15 dana, jer sam ga testirala, na šta je on imao jako čudnu reakciju. Video si sada scenu, naljutila sam se na Uroša. Ja imam tajni plan da mi pomogneš da sve ostane tako kako sam i rekla, a ti da obezbediš frizuru i nokte, a ja imam plan da Janjuša osvojim do tog datuma, rekla je Aneli. To će biti moja i tvoja tajna. Ti možeš pričati šta želiš, a ja ću organizovati te, sakrijem te negde, reklo je Drvo. Meni treba vremena, mogu li ja pričati po kući da ja idem do tog datuma, pitala je Aneli. Nećeš biti kažnjena, saopštilo je Drvo. On se boji da mi neko ne napumpa glavu napolju i krenuo je da pokazuje emocije. Volela bi da kada ja kao izađem gledam njegovu reakciju. Ovo je baš težak zadatak. Da li bi omogućio da dobijem frizuru i nokte pre toga? Da budem lijepa, rekla je Aneli. Pošto sam obećao da ću da ti pomognem, u nedelju imaš besplatan termin, reklo je Drvo.